Drugari moji, ako već imate neke stare stvari roditelja i oni to ne koriste, pitajte ih da li imaju neke stvari koriste. Ovo je video kako ja mom najboljem drugaru koji mi je kao tata, kako ja njemu crtam na primjer stari beli kaiš. Sad imaš kaiš. Šta ti je to? Ne sviđa mi se. Šta je ovaj kokos? Šta je to? Kokos. Kao kokos. Šta? Ovako izgleda kao metač. Ti to kažeš? Kajro. A ja mi crtam na kaišu. Samo ti da se vidi ovo stvari. Šta je ovo? X-Ox i ljubav, a? Igraš za ljubav. A šta je ovo podne? Ovo? Da. Mlaždica. Mreža neka. A ova ribica u suhotinu mrežu. Ne, ovo je riba, plus viljuška, nož, kašika. To je to koje... I onda jedljako. Da ima na maminim kaišu, tako. A šta je ovo ovde? Ovo? Ne, ne, ovo što sam ovo. Ne. Šta je to? Što čujem, nema veze s tim. Super će ispasti, kažeš, hvala ti. Ako vam se sviđa ova ideja, slobodno i vi to uradite. Ovo je nešto. Šta da govoriš nešto? Šta, sve od početka. Ne, mora se. Ne, kajče od početka. Nema početka, to je to. Nešto se ne vidi. Pa kako snimaš? Pa to je tvoje delo. Šta mi će da ga nosim, tako izgleda na farmerkama. Sad kaže, je to tvoj prvi kaiš? To je moj prvi kaiš koji sam kad se oboji Da. i nacrta. Ja sam ponosan na tebe. Sad. Ako vam se svidela ova ideja, lajkujte da bi još snimala. Kako? Lajkujte. Lajkujte. L. Lajkujte. Ćao, ja sam Teta Mata za umetnost.